Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Vaistinu, Vaskrse! Srećno! I nadam se da ovaj lepi dan, svi vi koji danas slavite, na najlepši mogući način završavate upravo uz našu emisiju. Tako je. I naša će se emisija nadovezati na sve one emocije koje ste gajili čitav ovaj dan. Ja vam želim da ih produžite i sutra i da vam čitav vaš život protekne u toj simbolici ljubavi, oprosta, razumevanja, te neke međusobne blizine, osjećaja, tolerancija. I, što je najvažnije, na današnji dan smo se onako podsjetili na jedan vrlo važan duhovni moment i današnji dan slavimo kao Vaskrsenje Hrista. I u tom smislu svim ljudima koji večera slave još jednom želim srećan ovaj praznik, Hristos Vaskrese, i u to ime želim da, evo, mi ćemo se potruditi sa ove scene da nekako u tom duhu nastavimo. A već naslućujete i ne znam da li ste vidjeli u kadru, već uhvatili, da mi pratimo tu nekako simboliku i pratimo tu ljubav i pratimo tu lepotu oko nas. I večeras moram da predstavim odmah meni, ja ne mogu da objasnim kako bih ja nazvao, znamo se preko 30 godina, moja drugarica, moja sestra, jedno divno biće, Svetlana Ceca Ražnatović. Dobro veče. Dobro veče, dobro nam došla. Hristos Vaskrese. Vaistinu Vaskrese. Nekako na ovaj dan je potpuno logično imati i tako nekog u žiriju kao što si ti. Ja ću se nadovezati na Žiku. Ja si moja drugarica i znamo se 30 godina. Ako ne i više. Pa dobro. Ali nećemo da računamo. Nema veze. Duša, ali ti rekao neko danas da te voli? Očekujemo tebe. Volim te, srce moje drago. I ja tebe najviše. Bravo, Cecilje, bravo. Sa Cecilje desne strane, sa moje leve strane, molim jedan podršku, jedan poklik, molim odeljenje, jedan brisak za našeg predsjednika, premijera, Saša Milošević-Mare. Dobro večer svima. To je potpuno očekivano da dobiješ ovakav aplauz. Hvala puno, to mi znači zaista. Da tebi rekao neko te voli? Pa i ja očekujem od tebe isto. Volite to i drugi brat. I ja tebe. Mare moj, dobri, najlepši i najbolji. I moram, bravo, naravno. E sad, nju ću ja da predstavim. To je moja stajka, da kažem. Mogu slobodno da kažem. I Milica Jokić, pozdrav za Milicu. Dobro večer. Žiko, zbunjuješ narod. Pošto imaš i ti sinove, mislim ja da je mali još uvek. Nije direktno tvoja snajka. Nije. Zna se čija je snajka. Nije, ja Ivicu volim, mislim, ne znam da znam publika, pošto se Milica zabavlja sa sinom od Ivice Dačića, a Ivica smo nekako jako bliski. I ja je doživljavam kao snajku. Bravo, Miličice, vidi kako si lepa. Dobroveče svima, dobroveče publici i Hristos Vaskrse. Ja sam ovde najmlađa. I moram da kažem da mi je čast i zadovoljstvo što sam ovde večeras, pored Ceci i Mareta, i hvala puno na tome. Tako je, Milice, ti si... I nama je zadovoljstvo što smo dočekali da stasaš i da zaslužiš da sediš na mestu. Hvala puno. Nisi ti tu zato što si ti snajka, moja snajka, na primjer, nego si zato što si zaista sama se izborila za svoj estradni put. I sjajan pevač. I u tom smislu, i meni je drago što sediš tu. Nego da ti pitam, gde ti je Luka, bre? Što nisi Luka dovela, bre? Luka je ostao da se kucka. Pozdravi za Luku! Sinova tvoja. Pozdrav za Luku. Pozdrav za ovaj dobar orkestar, najbolji na svetu. Za orkestar nikad nije kasno. Večeras imamo, pored naše drage,
Sare, imamo pojačanje, kao što sam ja obećao. I tu je naša Gabriela Pejčev, koja će davati podršku našim večerašnjim kandidatima. A pored mene sedi specijalno odeljenje, specijalna borbena pevačka jedinica. I... Ljuba Peručica! Kreneš, da. Kreneš, čini mi se, od najstarijeg u takmičenju. Ne znam, jel se varam? Pa zatim... Miloš Brkić. Miloš Brkić, molim. E sad, dragi naši gledalci, kao što znate, Mare i ja i ova naša produkcija, mi smo, kako bih vam rekao, mi smo za sebe, imamo neke svoje posebne merila i na osnovu tih merila mi nekad damo neku šansu ovdje i želimo da predstavimo neke mlade ljude, pevače koji zaista zaslužuju da se pojave na velikoj sceni. Jedan od njih. Jedan divan momak koji sedi pored Miloša Brkića, a zove se Nemanja Radulović. Radošević. Nemanja, navikni se slobodno da ja mešam imena i prezimena. Bravo. Vidjet ćete zašto on sedi tu, zaslužuje kao mladi jedan pevač. A dragi naši gledalci, vi... Mi smo u četvrtom krugu. Jeste, u četvrtom krugu naši kandidati će pevati jednu takozvanu takmičarsku pesmu, ali će zato upravo ova pevačka ekipa dati njima posebnu podršku u drugom revijalnom delu njihovog nastupa. Pa da ne bi dužili dalje... Da vidimo ko učestvuje. Tako je. Sigurno, ako ste danas imali ste sigurno bogatu trpezu, imali ste mnogo prijatelja, sad polako, mezence, pićence, fino i uživajte u ovoj divnoj noći i u ovom danu. Neka traje što duže. Moj repertoar je veoma širok, tako da ne mogu sad tačno da se odlučim, ali... Dobro, svakako izbor za večeras je odličan. Kako ide kod vas na profesionalnom planu? Se radi? Radi se, radi se, hvala Bogu, punom parom. Dobro, to je važno. Ja bih, ako mogu da primim, još dva imena zvučna iz sveta muzike iz Zubinog potoka, to su pokojni Mijat Božović i Blagoje Košanin. Da, bravo. Ja sam ovdje i 2019. 18. na 19. bio sa mojim bratom kad je učestvovao ovdje, pa tako malo se osjećam domaći. Da li očekuješ pobjedu možda u ovom krugu? No, nikako. No, ovo je samo za dušu moju i šta se desi, desi se. Evo, mi smo kao u duelu, danas grlimo se, ljubimo se pozadi u backstage. Bravo, videli smo ko je večeras u emisiji i ko se takmiči. Uz čije glasove ćemo uživati, a sada ćemo vidjeti i ko otvara emisiju. Za mene je prvenstvo da učestvujem da bi ostavio uspjeh u svoje porodice, unučicima, da se oni pojave, da budu moji gosti ako budem učestvovao u emisiji. Eto, jedna uspomena na svetu. Ja sam Slaviša Đurić, Đusan, to nisam zaboravio da kažem. Dolazim iz Zubinog potoka, sa Kosova i Metohije, preciznije sa severa. Imam 56 godina i želja je bila da budem na ovakoj velikoj sceni na pozornici. Želja mi se ispunila i to je to što sam voleo. Ej, samo da mi je bavim se muzikom već 35 godina, da kažem aktivno, kad sam ušao u kafanu sa bendom. Radim i u opštini Zubin Potok, odeljenju za prirode i financije, kao administrativni radnik, već 35 godina isto, još malo do penzije. Kakvi su utisci bili prošli put, to mi reci, pošto znam da se gledamo, pa... Utisci su odlični, moji sugrađani, to je malo mesto, svi me znaju i... 50% kaže da je pustilo suza, onih 50 da su bili na ivici suza, sad ne znam. Dobro, dobro. Jedi hitri mi je li dani, je li dani tamne noći, da će moja pusta želja ikada na red doći. Da će moja pusta želja ikada na red doći. Ostvaren sam kao čovjek, imam predivnu porodicu, imam širok krug prijatelja, kolega, koleginica. Nadam se da ću posle ove emisije da budem još ispunjeni. Volim sve što vole mladi i dalje, kafanu, druženje,
muziku. Ja bih, ako mogu da primim, još dva imena zvučna u svetu, iz sveta muzike, iz Zubinog potoka, to su pokojni Mijat Božović i Blagoje Košanin. Da, bravo, bravo. Mijat Božović ima dva velika hita, Volila sam oči zelena i Topla zima plava žena. Blagoje Košanin, Bez tebe gorko vino, Kafana je moja sudbina i još mnoga, to ja sam napravio to da, sjajno, da. Bravo, vrlo talentovani ljudi. A kuljice bijele male, prekrile su brje, čini mi se padao je cijele noći snijeg. Snjegovi su kad je hladno, snjegovi su kad je zima, snjegovi su kad raste nam život sprema. Njegovi su kad ljubavi nema. Da učestvujem pa šta Bog da. Eto, bitno je učestvovati. Pa voleo bih da prođem što više ovih kako od krugova, ali kako bude, neka bude. Svima, ja sam Slaviša Đurić, dolazim sa Kosova i Metohije, tačnije iz Zubinog potoka. Imam 57 godina i želim da čestitam praznik svima koji slave Uskrs, Hristos Voskrese. Vaistinu Voskrese! Dobroveče, Slaviša. Dobroveče. Drago mi je da si večera sa nama ovde. Meni. Ja ću imati po prvi put priliku da te slušam. A kako je u Zubinom potoku? Promenljivo, kao vreme. Kao vreme. Dobro, snalazimo se nekako. Jel se radi, jel se lepo živi, manje lepo živi? Dobro, izdržat ćemo. A, hrabri ste vi tamo, ne sumnjam ja. Ja sam dole sa juga, ja znam kakav je narod tamo, tako da mi ništa to nije strano. Šta ćeš nam pevati večeras? Večeras ću pevati pesmu Marinka Rokvića, Zanela me svetle velikog grada. Bravo, sjajna. Držim palčeve. Dešava se, dešava se. Ponekad. Ajmo, najbolji orkestar na svetu. Bokša i Joca. U dve harmonike. Pali! Godina svaka ti sada misliš da ja tebe i ne pamtim više. Dani prolaze, ti sada misliš da ja tebe i ne pamtim više. Zanela me svetla velikoga grada, ošao sam nekud do ptica bez jata. Kad sam došao tebe da odvede, ti si bila već žena udata. Kuljice snijega sa njega smo ispratili se, dočekali pa kuljice snijega. Zanela me svetla velikoga grada, ušao sam nekud ko ptica bez jata. Kad sam došao tebe da odvede, ti si bila već žena udata. Zavela me svetla velikoga grada, pošao sam nekud ko ptica bez jata.
sjajni, vas ova svetla nisu zanela, nikako. Ceca, izvoli. Pa meni se jako dopalo izvođenje pesme. Osjeća se jedna pozitivna energija. U glasu, svežina, volja za pevanjem. To se prosto osjeća kod vas. Da uživate u tome što radite. Hvala. Bravo, Milice. Pa evo, s obzirom da sam ja najmlađa ovde, ali stvarno, kao što Ceca kaže, baš se osjeća ta neka pozitivna energija i sigurni ste dok to izvodite, onako baš. Hvala. Svaka čast. Mare? Ja ću nužno morati da se ponovim, pošto već četvrti put slušam Slavišu i svaki put je to nekako sve sigurnije i sigurnije. Sad ne znam da li je to od toga što su ga zanela svetla ili zato što on zna da malo nas zavede svojim pevanjem, ali u svakom slučaju čestitam ti na još jednom sjajnom izvođenju, Slaviša. Hvala. Bravo, Slaviša. Bravo, Slaviša. Uživali smo, tek ćemo da uživamo, Žiko. Moram pitam nešto, Slaviša. Izvoli, Žiko. Slušaj me ovako. Kako se kaže u Zubinom potoku? Se kaže Slaviša ili Slaviša? Pa ko je baš u Zubinom potoku Slaviša, u Trepulji Slaviša, a u Trepulji Slaviša sad. Aha, znači tu odmah selo do sela. 10 kilometara, ali razlika. Pa kad se vi ovamo pomodarili i ovamo pa Slaviša? Pa ne znam. Ovi... Slaviša, Đurić iz Zubinog potoka. Bravo, majstore. Pa onda moraš da kažeš potoka, ti tako inače kažeš. Iz potoka. Tako je. Iz Zubinog potoka, Slaviša Đurić. A njemu će se na sledećoj numeri pridružiti... Naš Miloš Brkić, tu ne mogu pogrešiti, tu nema de. Miloše. To je svuda isto. Miloše. Žiko. Koje godine si ti učestvovao u Zvezdama Grana? 2012. Dobro, je prošlo 11 godina. Pa prošlo. O, bravo. Pa i sad ovako. Za 12 godina, šta je interesantno? Napravio si lepu karijeru. Fino. Ozbiljno radiš. Da. To su specijalne, već sam najavio, specijalne diverzanske pevačke jedinice Zvezde Granda, koje na svim velikim i ozbiljnim veseljima, bez njih veselje ne može da prođe. Zašto? Zato što prave sjajnu atmosferu. A s druge strane, Žika tako kaže. Jeste, pa vidi. E, ali ti si uspe, pored svega, da kažem, svoje karijere, ženio si se, dva sina imaš. Dva sina, da. A? Uroša i Filipa. Uroš ove godine 6, puni Filip 3. A evo, to je to. Znači, može to sve zajedno. Bravo, majstor. Vidim šta ćete da pevate. Ajde ti se pridruži Slaviši, a ja ću da najavim šta će da pevate. Dakle, ovako, Slaviša i Miloš će otpevati pesmu koju su peveli Željko i Haris. A pesma se zove... Šta će meni više od toga? Malo vina i kafana i malo jarana i moje odljenje. Moram da vas pohvalim. Mnogo ste lepe večeras. Mi smo se, iako se nismo dogovarali, mi u danu, u duhu ovog dana, ljubav, crveno na ljubav. Bravo, to će posle neko da mi otpeva. To moram da mi otpevate posle. Ajmo, majstori! Šta će meni, evo, dragi mi, naši gledalci, zdravi ste, živi ste, tu ste sa vašim porodicama. Neko ima manje, neko ima više, ali osmeh i zdravi smo, bre. Šta će mi više od toga? Meni samo zdravlje treba sad. Ajmo, pali! Prolazi ovaj život kao reka i na kraju šta te čeka, odlaziš. Prolazi ova noć i moja tuga, evo ide neka druga, dolazi. Prolazi ovaj život kao reka i na kraju šta te čeka, odlaziš. Prolazi ova noć i moja tuga, evo ide neka druga, dolazi.
neka ljubav nadu budi, dolazi. Prolazi, mnogo žena pored mene, mnogo vina mi kroz vene prolazi. Dolazi, novo ljeto, novi ljudi, svaka ljubav nadu budi, dolazi. A ja neću više da dugujem, šta će meni više od toga. Ja ne mogu bez rana, vina, žena i kafana, šta će meni više od toga. Bravo, Slaviša, majstore. Evo, Miloš je sve rekao. I ja se nadam da ćete se nekada na nekom veselju, negde bi u bilo kom delu sveta naći zajedno. I ukrstiti glasove opet. Da će Bog. Bravo, bravo Slaviša, izvolite. Što bi Dragana rekla, bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo Miloše, Miloše. Ajde, evo. Ostavi tu odmah. Evo, ostavi. Neću da čekam. Za mene i moje odljenje. U duhu ovog dana, crveno obuci da zvuči na radost. Kako? Da vuče? Sluti, sluti. A da slute? Ne, da sluti na radost. Ja rekao da vuče na radost. Pa nije to isto dobro. Da povuče na radost. Devojke, sada igramo zajedno. To, mačko, nek se vidi raskoš. Ajmo, pali! Samo za drage dame. Bravo! Nemoj nikom reći da sutra se rastajemo, a pred zoru kada žika ode, pa na tren zaboravimo. Crveno obuci, nek sluti na radost, tugu nek i pokrije lepota i mladost. Crveno obuci, ne traži ti puno, još večeras nemoj da me zaliješ u crveno. Ajmo, drage dame. Tako je, bravo. Bravo, bravo. Poljubi ga. Crveno obuci, nek sluti na radost, tugu nek ti pokrije lepota i mladost. Crveno obuci, ne traži ti puno, još večeras nemoj da me zamiješ u crveno. Našao si me, Žiko, nisam pevao ovo, ne pamtim. Ali snašli smo se. Nema veze, vidi. Uživo je, nema šta. Vidi, ja sam morao malo da ti isprepadam, da te probudi malo. Zato je ovo bilo jedno malo buđenje. Tako je. Idemo dalje, dragi naši gledalci, da vidimo ko je naš sledeći kandidat. Detinjstvo je bilo ovde mnogo dobro. Bili smo srećni, nismo imali puno. Ljudi ovde nemaju u suštini puno, ljudi puno. Ali bili smo zdravi, imali smo jedno drugoga i bilo je okej. Okay. Jel se baviš u Americi muzikom za svoju dušu ili se baviš profesionalno? Za svoju dušu. Ja sam elektroinženjer, a imam klavir kod kuće, pa malo svirkam i pevam. Ja naučim za nekoliko minuta pesmu i tako pevam. A neki javni nastup i to? No. Bravo, ti, znači, sad si mi još više oduševila. We could have had it all, we should never have met me.
mikrofon, volim da otpevam bilo gde da sam na svadbi nekoj ili engleske pesme normalno. I zato što to znam bolje. A narodne obožavam, ali da to ostavim stručnjacima ovde. Ja ću sada da pitam isto što je pitao i Saša Matić. Odnosno, Deki Matić što je pitao, da li je istina da zaista vi nigde profesionalno ne nastupate? Ja radim sa strujom. Pa vidi se, da. Pa ovo je prosto neverovatno. Muž je mnogo podrška. Znači, nije. On je bio podrška odmah. Kaže, ja, pa to si ti uvek se zezala da si tela da budiš na šou, zašto da ne? I eto. Što očekuješ od... Da li očekuješ pobedu možda u ovom krugu? No, nikako. No, ovo je samo za dušu moju i šta se desi, desi se. Evo, mi smo kao u duelu, danas grlimo se, ljubimo se pozadi u backstage. Stvarno žalost ovo dueli nama, no, pobeda niko ne misli o tome, samo se družimo. I'm about to give you all my money and all I ask for in return, give me my ali stvarno sam mislila neću da se pokajem da ovo ne uradim. Znači, jednom u životu prilika ovako da se uradi nešto baš pozitivno, fino, srećno. Znači, ne znamo koliko ćemo da živimo, da uzme tu priliku i to je to. Hristo se vaskrse. Hvala istinu, hvala istinu. Utko, vidi, bravo. Dobroveče, Ivana. Kako je u Čikagu? Dobro je u Čikagu, ali bolje ovde. Bolje ovde. Ja moram da primetim da vi imate nenormalnu energiju. Pa jeste. Moj jadan muž, od 2 do 6 nisam spavala jutro. Dobro. Recite mi šta očekujete sad, pošto evo četvrti krug je već, pa šta očekujete dalje od ovog takmičenja? Nisam očekivala da sam ovde prvu rundu, drugu rundu, okej. I na poslu se smejemo svi nazad da ja živim. Kažem, oni me stalno biraju. Ja moram da se vraćam. Neka, samo vi ste dobrodošli. Šala. Ne nedostaješ samo ti, odnosno tebi tvoja zemlja, nego i ti tvoj zemlji, očigledno. Da, zato te, zato te vraćamo ovamo stalno. Šta si Ivana za večera spremila? Spremila sam od naše pesme večeras. Odlično, tako da sam drago, morala da naučim i sada se brinem da ne zaboravim. Ali prvu pesmu od Kaliopi prevam. Odlično. Crno i belo. Odlično. Voči svega gledaj me, ne sam gubitnik, ti znaj, ne se predavam do kraj. Nema raganje, bez paganje, otvori duša, priznaj mi, što sve svega ja si ti. Pola moje vod tebe, a pola tvoje spije vo mene. Ajde se ga kušni me, do nebo tigni me, crno i belo je sve. Jedna istina i jedna laga, i ako zajedno sme. Ja zbiram snaga, ti biraš tanga, crno i belo je sve. Dobro i lošo, ništa ne i deli, daj se ga nasmetni se. Ono ti meni li voli.
da gledaj me, tamo ti ke najdeš se. Ajde, predaj se do kraj, za novo raganje, spomene. Otvori duša, priznaj mi, što sve svega ja si ti. Pola moje po tebe, a pola tvoje spije, spomene. Ajde, svega kušni me. O Bože, dragi. O Bože, lepi. Ja bi sad bila nepristojna kada bi vama rekla da vi ne govorite istinu, da vi niste nigde, to ni pred ja kim pevali sve. Ja bi stvarno bila nepristojna da to konstatujem. Ali mogu sad samo da konstatujem da je to od Boga dar. Vi ste, pokidali ste scenu, ja sam videla veh koji ste imali. Sigurna sam da nije niko video. Savršeno ste sve, sve izveli na sceni. Evo, Ceco, izvoli. Pa ja sam baš htela, Ivana, dobroveče, Ivana. Hvala ti za ovaj performans. Ne mogu sa tobom, Ceco, plakaću. Pa što da plačeš, pa ja ću sa tebe da zagrlim. Okej, okay, a mi ćemo sad gledati varnice u studiju, da. Tam vam posla dolazim, ja tu kod tebe. Dragi. Draga Ivana, ti čestitam, bila si presjajna, predivna, bravo, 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 bravo. Ovo je moj san. San. I baš ja tebu poznajem na sceni. Ne da plačeš, možda. Super. Bravo, bravo. Bravo, Ivana. Ti si rođena za scenu i objasni mi samo. Zašto ti nisi pokušala da napraviš karijeru? Verovatno će tu i publiku da zanima. Jer ovo je neverovatno. Ja sada držim Cecinu ruku, ne znam šta se dešava. A, ne znam, ali evo, tu sam, nikad nije kasno. Naravno, ovo je živi pokazatelj. Ti si sjajna, tebi je Bog dao atak u pevanju, tebi je Bog dao kretanje na sceni, to se prosto ne može naučiti. Ili imaš osjećaj za tim, ili nemaš, a ti si rođena. Nikad nije kasno i ja ti čestitam. Bravo, bravo. Držim ti palčeve i navijam za tebe. Milice, izvoli. Pa, ja stvarno ne znam šta bih dodala. Svaka vam čast, energija, vaša interpretacija, vaš glas, te visoke, niske lage, pa mislim, to je sve nerealno. Improvizacija. Mislim, improvizacija, sve što je Ceca rekla, mislim, ja nemam šta da kažem, svaka vam čast. Bravo. Hvala puno. Marec,
Tebi niko nije rekao da je ovo mnogo teško i to što ti izvodiš na sceni je zaista bravo. A ona to radi sa lakoćom. Ti to radiš sa lakoćom, tako da svaki put se ja osjećam kad te gledam i slušam, naravno, kao da si tek započela nastup koji će traje sljedeća dva sata. I s tom nekom energijom i ljubavlju nastupaš sigurnošću koja je vanserijska. Jednom rečio, ti si vanserijski talenat. Tako je. To se tako zove. To se tako zove. I izabrala si inače pesmu Pevačica sa ovih prostora koja se bira kada neko hoće da pokaže ko je on zapravo. I sada, često imamo problem upravo kada je Kaliopi ona etalon u odnosu na koju merimo. Tu se često vidi da pevači nisu dorasli ovom zadatku. Zato što je ogroman raspon u pitanju. Tako je. A ti si ovo otpevala, mislim, drago mi je što su ove gošće večeras ovde neobično, ali bih volio da je i Kaliopi nekim slučajem ovde, da je na licu mesta ovde videla. Naravno, videće ovaj nastup, ali eto, baš ću da pričam s njom. Mislim da bi ona bila oduševljena, zaista. Kako ne? Ja sam i sigurna kakva je Kaliopi da će tražiti kontakt sa Ivanom kad čuje ovu interpretaciju i ovu da zamoli da više ne izvodi u pesmu. Ne, Kaliopi naproti s onim širokim srcem da je samo prigrli pa zajedno. Biće joj neobično drago, znamo nju, da. Da, nego došli smo sad do onog revijalnog dela. Ma, i to će biti sjajno, samo moram da posetim naše gledalce. Evo, još jednom Ivana živi u stvari u jednom mestu Münster, pored Čikaga. Udata je, nije se bavila nikad pevanja, voli muziku, pevušila za sebe, čak i sama naučila da svira klavir. I ja samo mogu da potvrdim sve što su, da kažem, sve što je žiri rekao, bravo Ivana, bravo, sjajno. E sad, tebi će na sceni da se pridruži Nemanja Radošević. Sad ću te ja upoznati Ivana. Nemanja Radošević je jedan divan, mlad momak koji je započeo svoju karijeru. Više preferira taj, ajde reći, taj pop muziku, Nemanja, je li tako? Tako je. I ti si iz Novog Sada. Ja sam iz Novog Sada, da. Ja sam te zapazio na Beoviziji zato što mi Mane skrenuo pažnju, jer si pevao jednu njegovu pesmu koja se meni jako dopala. Ali sam te video pre jedno 20-ak dana sam ja s mojim prijateljem izveo me drug u grad, pošto ne izlazim po gradu, izveo me drug i onda smo malo pronjuškali po tim kafanama, to jest lokalima gradskim, i u centru grada ima neki lokal Inex. Velvet. Velvet smo bili i on je tako pevao. Ja gledam, ko je ovaj momak kad meni Mare kaže, pa to je, kaže, onaj Nemanja što sam ti pričao. Ma daj Nemanju ovamo bre u emisiju da dođe, dečko zaslužuje, zaista jedan aplauz za tebe. A sad ćete vidjeti zbog čega sam dao ovaj aplauz. Nemanja, ajde majstore na scenu, imaš veliki izazov. Zašto? Bez obzira što ti sjajan pevač, ja ti kažem, Ivana je izazov pevački, a šta ćete nam vi pevati? E, bravo, duel. Duet u stvari koji su otpevali Mirza Selimović i Ivana Selakov, da se opet rodim, živeo bi isto. Evo jedno filozofsko pitanje. Ceco, da se opet rodiš, da li bi živela isto? Apsolutno. Jer samo jedan delić iz svog života, ako pomeriš u desno ili u levo ili ga izbrišeš, ceo lanac se prekida i možda ostaneš i bez najvoljenijih ljudi da ti se ne dese u životu. Jer kako ti se dešava lepo, tako ti se dešava i ružno, jer to je život. Znači, sve isto. Ne bih promenila ništa. Tako je, Luško moja. Bravo. Evo, dragi naši gledalci, lepo objašnjenje, zaista duboko. Volite svoj život, da smo živi i zdravi, najvažnije, život ide svojim tokom. I da se volimo. I da se volimo i da uvek gajimo to dobro i da idemo ka dobrom. Evo, sada za nas pevaju Ivana i Nemanja. Da se opet rodim, živeo bih isto. Ajmo, majstori. Da se opet rodim, živeo bih isto. Spreman i na sreću, ali i na tugu. Ne bi promenio ništa, jer ti ne bi bila ista, a ja neću.
neću ljubav drugu. Da se opet rodi, unapred bih znala. S kim se družiš, koga svojoj kući vodiš. Ne bih promenila ništa, jer ja ne bih bila ista. Ja te tako hoću, opet da se rodi. Prvi korak svoj poklonio bih tebi, da te nema sveta uklenjao ne bi. Prve reči, prve pesme ti bi meni otpevao, da se opet rodim, život ti mi dao. Da se opet rodim, unapred bih znao kojim putem treba srce da mi krene. Ne bi lutao po svetu, radio na svoju štetu, jer bih znao da si rođen ti za me. Odličan je, odličan. Ja sam ga slušao, znaš kakav repertoar ima? Znači, nije zdravo. Stabilan, bez jedno pašte. I ovo mu leži. Da, malo mi je stidljiv. Ja sam ga gledao tamo na živim nastupa. Nije ono ko mi. Da, da. Ne, on je onako malo. Ali mora malo ali, da ga... Ali ovo je super, stvarno. Ja znam, sve dok dišeš, ja sam živ. Sve dok praštam, nisi kriv. Što ne umem, ti ćeš znati. Korak svoj poklonio bih tebi, da te nema sveta ugledao ne bi. Prve reči, prve pesme ti bi meni otpevao, da se opet rodi, život ti mi dao. Bravo! Ma, savršeno! Savršeno! Nemanja! Kakva pevačica? Ti ćeš da ostaneš tu. Kako pevačica? Odmah te kaj, nemoj da se povlači Sabine. Idemo zajedno u Euroviziju. Može. To da. Tako Ivana, sjajno. Izvoli. Bravo, pa, Dušo. Ivana. Evo, pridruži se svojim drugarima iza sene, a ti, Nemanja, ostani. Zašto? Zato što sam ja spremio sad jedno drugo iznenađenje. Dakle, ti si pevao pesmu na Euroviziji, kako se beše zove? Meni... Jutro bez tebe. Tako je, sjajna pesma koju je komponovao naš Mare. E, ja sam se dogovorio sa orkestrom i nisam bio lenj, prosledio sam im tu pesmu i oni su to lepo spremili kao što to uvek lepo odrade. A ti ćeš sad ovde da imaš novu Beoviziju. Ako sam donekle doprineo... da te nateram da izabereš ovu pesmu nekim svojim malim diskretnim sugestijama. Baš sam ponosan zbog toga, da znaš. Bilo je sjajno. Hvala lijepo i vi ste stvarno učinili sve da bude večeras to na Zdravković. Bravo, majstor. Vi to jako, jako lepo radite. Vidim da imate kratkog iskustva vezano za nastupe i za pevanje. Bravo.
Hvala vam od srca. Neke tri godine tako radi. Bravo. Hvala puno. Dok me gledaš prelepim očima, ja bi da ostanem, ja bi da ostanem sa tobom očima. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Ivana, sjajno. Izvoli. Bravo, Dušo. Ivana. Evo, pridruži se svojim drugarima iza sene, a ti, Nemanja, ostani. Zašto? Zato što sam ja spremio sad jedno drugo iznenađenje. Dakle, ti si pevao pesmu na Euroviziji, kako se beše zove? Jutro bez tebe. Tako je, sjajna pesma koju je komponovao naš Mare. E, ja sam se dogovorio sa orkestrom i nisam bio lenj, prosledio sam im tu pesmu i oni su to lepo spremili kao što to uvek lepo odrade. A ti ćeš sad ovde da imaš novu Beoviziju. Ona Beovizija tamo, ona kako je bila, tako i prošla, ali ti zapamtiš da si ti ja rekao. Sa ove Beovizije, e, tu ideš pravo u svet. Ajmo! Tu na ovom raskršću dobroga i zla, ko senke stojimo, dva slepa putnika. Dok ti svoje kofere u tišini pakuješ, od mene čak ni reč više ne očekuješ. Boli me sve, a pravim se da spavam, jer ponos jedino je što mi ostaje. Do juče bila si jedina i prava, a danas neko koga i ne poznaje. Ostavit ću sve, vrata, prozore, otvorene da se noći usele. Ja me nikada i jutra bez tebe ne probude. Ostavit ću sve, vrata, prozore, otvorene da se noći usele. Da spavam, jer ponos jedino je što mi ostaje. Do juče bila si jedina i prava, a danas neko koga i ne poznaje. Ostavit ću sve, vrata, prozore, otvorene da se noći usele. Da me nikada i jutra bez tebe ne probu. Bravo, ne, bravo, majstore. Bravo, Mare. Vidi, uživao sam i mnogo mi je drago što su sve one pohvale koje sam izrekao za tebe, što si ih sve opravdao ovim nastupom, uživo ovako pevati. I evo, ja ću sada budem žiri. Da ću ti ja reći. Slušaj me sad ovdje. Dakle, ti si spojio u svom glasu Željka Joksimovića, sa druge strane Toše Proeski, i tu negde malo se pojavljuje Čolić ponekad, ali
toliko je to dobro. Bravo, majstor. I Toni Cetinski. Toni Cetinski. Dakle, ako, e, sad, vidi se Žiko koji je konstantno u žiriju. Znaš kako, ja kažem, često se desi da lepi ljudi liče, tako da i dobri pevači često podsjeća na drugoga, znaš, tako da je to sjajno. Njega porede sa upravo pevačima koje si i ti spomenuo, evo i Svetlana, generalno to je to. Znaš, ja mislim da ova scena baš odavno vapi za ovakvim pop pevačem, inače radi i druge žanrove sjajno, ali mislim da će tek da bude ta karijera onako značajna. Hvala lepo, Lili, na jedinim rečima. Strpljivo, pametno i mnogo mi je drago da je Mare, da kažem, preuzeo brigu, onako baš preuzeo brigu o tebi. 100% sam ubeđen, a ja ću tu, kad budem i ako mogu da pomognem, ja ću biti tu. Zašto? Zato što želim da podržim ljude koji su zaista kvalitetni, prvo kao ljudi, a usput sa ovakvim talentom zaslužuješ. Hvala puno. Tako da ćeš imati Hvala pomoć. Pa i sad šta ću da izvedem sad? Ovo se već nisi nadao. Saro, šta se krila tu? Jesi pevala ti na Beoviziji nekad? Nisi pevala na Beoviziji? E, sad će da pevaš. Dođi vamo. Donesite mi jedan drugi pevački mikrofon. Ajmo, Sarita, ajmo aplauz za našu dragu Saru. Zdravo, Saro, Dušo. Gde mi je mikrofon? Dođi, Dušo, slobodno, izađi na scenu, se vidi kako si lepa. To je naša Sanjica. Sanjice, dođi vamo kod mene, dođi. Ma dođi, Sanja, dođi, ovdje vidi. A voli vidi. Sanja je naša, ja to zovem eksplicijenti, kako se to zove? Organizator ili već kako? Organizator. Tako je, ti si organizatorka i jedna od najboljih. I Sanjica nam je tu kad meni zafali voda, ranije dok sam pio rakiju, a kajem Sanjice, ono, znaš, opa, donesi mi tamo da niko ne vidi. Ali za Sanje, ostali smo na vode. Sanja, je li ti lepo ovo današnje emisije? Jeste, super. A? Ti si ovdje stalno? Nikad bolje. Srce moje lepo. Jedan aplauz za Sanju. E sad. Saro, izvoli mikrofon. Hvala. Slušajte me sad ovako. Kako sad da izvedim ovaj moment? Dobit ćete jedan zadatak vas dvoje. Pošto znam da ste onako sličnog i temperamentna i u pevanju ste otprilike sličan taj pravac pop muzika kao i Sara koja je vrhunska i ti isto. Dakle ovako. Hvala. Da mi smislite jedan pop duet. Neko, pa vi lako ćete da smislite to, ovaj orkestor to zna. I nekako vas vidim, sjajna mi je slika vas dvoje na sceni. I Mare ima da napravi jedan duet za vas dvoje. Mare, jesu sad to dogovoreni? Dogovoreno. Molim jedan aplauz. Jer ima neka duet, ajde na prvu. Ajde Sara nek bira, pošto ti znaš sve. Pa može, imali nade za nas ili stranac u noći, ima da imali nade za nas i meni nekako. Može. Kako imali god nade za nas. Navijamo. Imali nade za nas na ovaj dragi dan, na ovaj vaskršnji dan. Imali nade za ovaj svet. Ima, dragi naši prijatelji. Samo se držite vere i ne odustajte od svih dobrih stvari, od svih dobrih misli. Imali nade za nas, sad će da vidite odgovor. Molim, orkestar, jel može? Nisam ni pitao. Bravo! Bravo! Nemanja i Sara. Znam da ipak misliš da sam kriva ja za sve i da moja sreća tvoju uzela je. Kako zbog mene nemaš sve što imam ja i kako je tužna samo tvoja sudbina, a ne znaš da nisam ni ja sretna s njim i kako se svako jutro srpno probudi da mi dođe da te još jednom pitam ja. Da si opet kraj mene.
kako se svako jutro sjedna probudi. Pa mi dođe da te još jednom pitam ja, ima li nade za nas? Znači li mi se da bih i ja dao pola života svog, da sam opet ušao samo dio srca tvoj? Nema dana kada na te ne pomislim, kako da se onda i ja s tim pomirim? Jer dao bi sve godine mladosti sve, da si opet kraj mene. Bravo! Bravo! Završeni ste bili. Bravo, Saro, izvoli. Nemanja, izvoli, jer ovo mesto uskoro zauzima naš sledeći kandidat. Hajmo da vidimo ko je. Nešto je skrenulo mene s puta da postanem na velikoj sceni. Mene, na primjer, lično je 98. ćerka mi se rodila i morao sam biti samohrani tata svih 25 godina, skoro do neki dan, odnosno bar 20 godina, gdje sam se morao da borim za svoju ćerku, gdje nisam mogao dati pare za studiju, za snimanje, za spotove, morao sam to da dajem za ćerku da odgojem, jer sam samo ja taj koji je brinuo. Ja volim Sarajevo jako, znate? Drago mi je. Da, jer ja sam rođena negdje blizu Sarajeva, vrlo. Gdje je to? Mostar. A pa blizu je. Nikoga nisam volio tako, dušom i tijelom beskreno lako kao tebe. Niko kao tebe. Kao tebe. Niko kao tebe. Najduži period u kojem sam svirao bio je Hotel Bristol u Sarajevu. To je noćni klub bio, striptease bar, koji je bio najbolji, mislim, namjenski je napravljen, najbolji je sigurno bio u bivšoj ex-Jugoslaviji. Tu je bilo radno vrijeme od 11 na večer do 4 ujutru. Ali izvini, Žile, samo da prekrenem, pošto ja imam dva srca, ovo je jedno uništeno, ja ovo jedno želim srce poklonim u gimnaziju. Jo, vidi kako se dodvorava. Idi slobodno. Da, slobodno. Sedi tamo među njih slobodno, nema, ne mora se vraćati za minu. Moram da kako ću da sedim. Čekaj, bravo, evo, fenomenalno. Hvala, evo. Hvala. Eto šta je pa Sarajevska. Ja imam dva, jedno uništeno, drugo je... Ajde, ajde, drugo uništeno. Drugo što da radi. Predaj se srce, izgubili smo bol. Nikada više ti ne pričaj o njoj. U mom životu sad nema više nje. Predaj se srce, izgubili sve. Specijalno neke želje nemam, zdrav sam. Moje dijete ujutro kad ustane, kad pere zube, kad ja vidim da mene ništa ne boli, i kad ona pjevuši, meni je sve super. Idemo dalje. Ti si nekako i šarmirao sve ove gospođe lijepe dame ovdje u studiju, tako da vidim da si zauzeo podijum kao svoju kuću. Hvala lijepo. Ja sam ovdje i 2018. na 2019. bio sa mojim bratom kad je učestvovao ovdje, pa tako malo se osjećam domaći. Postaću slike svoje, gdje se vidi Istanbula. Nema nešto ima moje, da je tješi, da je brani, da je čuva. Ama moj mjesec, evo pada veče, a gdje si ti? Suda tama, moja draga sam, vidiš li? Ovo što sad radim. Znači, jedna lijepa uspomena, jedna možda kruna u ovoj emisiji, to je jedna kruna onoga što sam ja radio čitav život. Dobro večer. Moje ime je Dino Hanjalić, dolazim iz Sarajeva. A prije nego što pozdravim sve u studiju i publiku koja nas gleda, želim da čestitam svim ljudima, svim vjernicima koji slave Vaskrs, praznik,
dobrih ljudi. Tako je, hvala. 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 Bravo, majstor. A sad želim da pozdravim, naravno, žiri, cijenjeni, Žiku, Draganu, orkestar, publiku najbolju na svijetu, moje Sarajevo i sve one koje nas gledaju. Dobro večer, Dino. Dobro večer, gospodine Mare. Sudeći po tvom prvom nastupu, ti si mi dobro. Ja sam odlično. Hvala Bogu. Slušao sam sad ovaj intervju koji je išao iz intervjua, oni neki isrčci. Ba lepo si rekao sve što si rekao. Znači, čovjeku treba zapravo jako malo da bi bio srećan, a tako? Tako je, složim se. Kad sve okrenemo, pogledamo, sagledamo iz svih uglova. Samo malo treba. Tako je. I treba uživati u životu u svakom njegovom danu. Slažem se. Ali kad se ovako nanižu ti nastupi, definitivno si jako dobar utisak ostavio. Se slažeš sa mnom? Hvala vam, ja sam se trudio koliko sam mogao. Sjajno si birao pesme, ja to gledam sada. Znam da možeš da pevaš, ti imaš širok repertoar, ali ovo što si ovako nanizao, mislim da će baš dugo da... Da, bio je Mišo Kovač, pa su bili Indeksi, pa onda Zdravko Čolića, večeras ću da pjevam ono što bi ja sam potpisao. Bravo. Jednu moju autobiografsku pjesmu, Umoran sam od života. Toma Zdravko. Ne, Dine, desi, bre, umoran. A on je pozitivno umoran, da? E, to da. Ali mala digresija samo, Mare, izvini. Ja sam gledala ovu najavu i vidim vas i kako se obraćate i šta ste pevali. Tačno se osjeća taj mentalitet Sarajeva, taj duh Sarajeva kroz vas i baš mi je bilo drago da vas čujem večeras. Hvala lijepo, Cecu. Hvala. Samo napred. Umoran sam od života, umoran sam od kafana, umorno je srce moje, umorno. Jer na njemu leži rana, dugo već, stare rane iz mladosti. Što su ostale? Zatvorite sve kafane, nek se moja duša smiri, da se liječim srcu rane, što me bole. Da ne slušam violinu, niti onu pesmu njenu, što je nekad meni pevala. Idemo! Oduševio pri samom ulasku i njegovom govoru, obraćanju, mene čovjek kupio. A sad, pogotovo što ovu pesmu donosi na ovakav način, onda si ja sedem pa se malo preispitam i zapitam. Neću s vama da se druži, pijene moje noći, idite od mene sada, cigani. Neka ona drugom peva kao pre, neka drugi o njoj sneva.
kao nekad ja. Zatvorite sve kapane, nek se moja duša smiri, da zalečim srcu rane što me bole. Da ne slušam violinu, niti onu pesmu njenu, što je nekad meni trebala. Baš kao da je autobiografska. Baš. Baš, baš tako. Hvala vam lepo. Milice, izvoli. Ja sam uživala, šta da kažem. Hvala lijepo. Fenomenalno. Mislim, vi tako imate neku sigurnost. Mislim, evo, pročitala sam i radite dugo godina i pevate. Svaka vam čast. Cijeli život. Imate bravo, tako divnu boju glasa. Muzika, pjesma. Pa Dino, vi, ja, Mare, Žika, mi se sećamo stare Jugoslavije, sećamo se kako je to nekada bilo i kakve su to bohemske noći bile i kad je pokojni Toma bio živ. Uspjeli ste da mi dočarate taj doživljaj kad Toma to izvodi svojim stavom na bini i tom emocijom koju ste nam prezentovali večeras. Bravo. Hvala lijepo. Hvala vam. Hvala od srca. Hvala. Puno mi znači vaš komentar. Hvala. Hvala. Mara, izvoli. Pa, jednom rečju, sa razumevanjem si pevao ovu pesmu i to se uvek oseti kada imaš kontakt sa temom koju obrađuješ, odnosno izvodiš. Ti si otpevao Umoran sam od života zaista kao svoju pesmu i to je, to je baš ispalo kako treba. I ceo studij je osetio tu energiju i, i ako sam donekle doprineo da te nateram da izabereš ovu pesmu nekim svojim malim diskretnim sugestijama, baš sam ponosan zbog toga, da znaš, bilo je sjajno. Hvala lijepo i vi ste stvarno učinili sve da bude večeras Toma Zdravković. Bravo, majstor. Ali je morala biti na ovaj način jer stvarno je moja autobiografska pjesma. Odličan je, odličan je način. Hvala lijepo. Bravo, i nego idemo dalje na onaj lepi revijalni deo. Tako je, sada imamo još jedan igrokaz ovde na sceni. A tebi će, Nedimine, da se pridruži naša lepa Gabriela Pejčev. Hvala. I, dragi naši gledalci, i dalje je tema ljubav u ovoj emisiji. Pesma koju će izvesti Gabriela zajedno sa Nedimom se zove Ko je kriv? Tako je, to je jedna pesma koja obrađuje neku temu, neko je pogrešio i oni se raspravljaju, na primjer, da vide ko je kriv u toj situaciji. Ajmo da vidimo, izvolite, sudsko veće zaseda i posle pesme će da odlučimo ko je kriv. Izvolite, Gabriela Pejčev i Nedim Kanajić. Kad prebacim kaput preko ramena i istršim na ulicu, a sneg do koljena, i krenem polako do prve kabane i pijem s neznancem sve dok ne svane. Ko je kriv? Ko je kriv? I dok trčim s jednog prozora na drugi, kako minuti mogu biti dugi, baš svaki šum ko tvoj korak zvuči, postajem sve manja u toj praznoj kući. Ko je kriv? Ko je kriv? Zar je važno ko je kriv? Dok me pitaš gdje si, zar je važno ko je kriv? Kad se već sve to desi, ma zar je važno ko je kriv? Dok me pitaš gdje
si, sad je važno ko je kriv, kad se već sve to desi. Gabriele, počela ozbiljno da radi. O, ozbiljno, trudi se. Vidi, ja sam bio na jednom veselju u Topčidercu, ja mislim tu. Brate, odradila je celu zabavu. Radili smo baš mnogo puta i stvarno je sve bolje i bolje. Znam dvije cigare ko jednu, a nepoznate cure pitaju da sednu, a ja tražim tvoju ruku u džepu mog kaputa i tramvaj se vuče sa mnom ko da luta. Ko je kriv? Ko je kriv? I kad pozvanim u zori sručim kruhom ispod ruke i poljubim te čvrsto, onako s puno buke, i sagrlim te čvrsto, osjetim u duši, a vrući kruh na stolu i dalje se puši. Ko je kriv? Sad je vašo ko je kriv, dok me pitaš gdje si. Sad je vašo ko je kriv, kad se već sve to desi. Ma sad je vašo ko je kriv, dok me pitaš gdje si. Sad je važno ko je kriv, kad se već sve to desi. Sad je važno ko je kriv, kad se već sve to desi. Aha, bravo! Bravo! Hvala. Bravo, Nedime, svaka čast. Hvala za ovaj lep doživljaj. Izvolite, pridružite se svojim kolegama. Mi idemo dalje, očekuje nas sledeći kandidat. Hajmo da pogledamo ko je. Ja sam dugo razmišljala o tome da se ja prijavim u tu emisiju, ali nisam imala hrabrosti iz razloga što nemam... o sebi takvo mišljenje o svom radu i o svom poslu da bih mogla stati ispred jednog žirija koji je napravio muzičku jednu povijest. Sretna sam da sam došla ovdje uz poteškoće neke. Prvo mi je podrška malo kasnila. Pa mi se uključile neke lampice na autu, kao božićna jelka stao auto, pa su mi drugi auto vozili. Uglavnom, sretna sam da sam došla da vas vidim tu. Ljubav se priča pogledom, ljubav se da sa 42 godine moj otac je umro, ja sam sa 42 godine počela pjevati. Tako da mi je to jedna velika motivacija da radim taj posao. Ja sam inače radila u upravi jedne firme 15 godina. Sa mnom je moja podrška, moja kćerka Leonarda Antolović, moja najveća ljubav. S druge strane, moj kolega Silvio Radelić, s kojim radim. Jako mi drago da sam večeras ovdje u ovako prekrasnoj emociji da ispratim staru godinu i dočekam sretna novu. Ja ne volim vino, a pijem zbog tebe. Ja ne volim igru, ali igram zbog tebe. Ja ne volim život, ali živim zbog tebe. Učinit ću sve, učinit ću sve, samo da te imam kraj sebe. Vedra sam i pozitivna osoba, što ljudi nerijetko i prepoznaju na meni. I ovaj posao koji radim i mogu raditi prvenstveno zato što ljude doista uveseljavam. Imam srdačan osmijeh za svakoga i cilj mi je da ljudi budu sretni. Kako ide kod vas na profesionalnom planu? Se radi? Radi se, hvala Bogu, punom parom. Dobro, to je važno. Reakcije su vjerojatno sjajne, je li tako? Pa jesu. I prvi, i evo ovaj više, drugi put kad sam bila, znači stvarno su ekstra bili. Od sudaga do sudaga, zasio mamaka, šta je slađe od šećer bombone? Uske pantalone, šta to krasi moje bele none? Uske pantalone. Važno mi je
da stanem na tu pozornicu, da se udjelujem u tome, da vidim to sve malo jedan više nivo od ovog koji ja sada radim, pošto sam cijeli svoj život ostavila iza sebe i posvetila se ovome. Čisto da vidim kakav je to jedan život i recimo da nekako time što sam došla ovdje okrunim život moga oca i njegovu svirku i njegovu harmoniku i sve ono što je on prošao prije nego što je, što nas je napustio. Dobar večer, ja sam Gordana Antolović, dolazim iz Našica, imam 45 godina i najprije želim blagoslovno Uskrs vama svima. Hristos Vaskrse. Hvala. Draga Gordana, da li je vaše drugo ime Zgodna žena? Pa nije još za sad. Nije. Evo, od žene za ženu jedan kompliment. Hvala od srca, jako, pogotovo od vas. Jako lepo izgledate, čula sam ovu retrospektivu, šta pevate i jako je retko kada nam gosti dolaze prijatelji iz Hrvatske, uvek je to pop muzika, rock muzika, a sada čujemo i folk muziku, što mi je jako, jako drago i vidim da jako lepo to radite. Jedva čekam večeras da čujem šta ste nam pripremili. Hvala puno. Znači, u Hrvatskoj, bez obzira sam iz Hrvatske, isključivo pjevam ovu muziku. Jer to ljudi tamo traže, ali to, narod to želi. To sam htjela da kažem. Ja najviše to i pjevam. To se jako sluša i baš mi je drago jer muzika uvek nađe put do svojih slušalaca. Sigurno. Tako je. Odlično. Šta ćemo čuti večeras, Gordana? Znači, ja ću pjevati Prođi sa mnom ispod duge od Šemse. Yes. Bravo, bravo. Bio na pesmu, hvala. Bravo.
srcem, hvala puno. Odlično, Gordana. Odlično. Jeste vi zadovoljni? Pa moglo i bolje. Dobro. Sad ćemo da čujemo. Mara, je li moglo bolje? Pa to je odličan odnos prema poslu. To, pošto znamo da Gordana nije dugo u ovom poslu, a kažem relativno je kratko, vidi se prosto i ovdje napredak od onog nekog prvog nastupa, tako da uvek može bolje, Gordana, a ovo je bilo jako dobro. Hvala od srca, hvala puno. Bravo, Ceco. Pa ja mogu da kažem da se nadovežem za malopređašnji razgovor. Evo, dobili smo koleginicu koja peva odlično folk muziku, a da dolazi sa drugog podneblja gde se sluša pop. Prvenstveno. Ali vi to jako, jako lepo radite. Vidim da imate kratkog iskustva vezano za nastupe i za pevanje. Bravo. Hvala vam od srca. Neke 3 godine tako radim. Bravo. Hvala puno. Odlično. Milice, izvoli. Ja moram da kažem da vi prelepo izgledate. Prvenstveno savršeno za svoje godine. Prelepo, stvarno. Vidi se da ste jedna pozitivna i dobra osoba. I meni je ovo bilo jako emotivno. Bravo. Hvala vam od srca. Svaka čast. Hvala puno. Bravo. E, sada ćemo videti ko će se Gordani pridružiti. To Žika zna. Još jedan specijalac. Još jedan specijalac. Jel treba posebno da ga predstavljam? Nema potrebe, jel tako? Znate kako se zove? Kako? Ljuba Peručica, bre, devojke, slobodno se izrazite, bre. Ljubo, gde si, Ljubo? Ljuba je pre 10 godina, 12. Je li tako, koliko ima? Pa, 13. na 14. Bravo. Sam se takmičio, eto. I opet znači sam radostan zato što si isto uspeo da izgradiš karijeru, postao si ozbiljna predvodnik ovih specijalnih jedinicama što ordiniraju po svadbama, najboljih veseljima širom Srbije i širije, je li tako? Pa drago mi je zbog toga. Ima nas, ima nas. Ima, ima, pravi, zato što se zanat pevački, nije to samo izađem ja na binu i pevam, je li tako? Da. Nije to samo ja izvežbao 5 pesama, izađemo i ja pevam pa se zamišljam. Mili, kad se dođe u borbenu formaciju, kad dođeš neku svadbu i tamo te se čekuje nervozan kum, nervozan snaša, ovi ovamo s jedne strane, ovi s druge strane, svi hoće nešto. E, tu treba se izbalansiraš i da pokažeš da si ti dostojan zadatka ozbiljnog pevača. Da što se vidi, Žiko, da si bio u vojsci. Tako nisam. A ti si ga, Ceco, slušala 1000 puta. Jesam, sjajan, sjajan. Ljuba naš je sjajan pevač. Ali šta je isto što je meni uvijek drago, kad su mladi pevači, ajde mogu kažem moji pevači u pitanju, mnogo mi je drago što, evo, i Ljuba se oženio i sad pre, ima 6 meseci. Sad će, evo, za koji dan će mom sinu 6 meseci. E, tako. Kako me se zove? Aleksej. Bravo, Aleksej! Ajde, za sina, za Aleksija tamo. Imamo jednu duetsku pesmu, dragi naši gledalci. Pesma se zove, beogradska pesma koja se zove Slavija. To je ono, koliko se ja sećam. Jay i Mina. Jeste, odmože da bude kad sam grdan ja došao u Beogradu da studiram 1984. godine i došao, ne znam gde sam, došao. I onda uveče izađem u Beogradu, grad ne poznaješ nikog i onako lutaš, ono sve veliko kod tebe. Svetla velikoga grada. Voleo bi ja nešto se desi, ali ništa neće se desiti. Pa vidim, Žiko, loše ti je krenulo. Pa zato se ja vratio za muziku, ja sam batalio fakultet na vreme, da ti kažem šta. Ali kakav bi ti bio profesor fizičkog, to sam 100 puta pomislio. Pa bio bi ja, fizičko sam upisao taj fakultet zato što sam, ja sam teo psihologiju da upišem. A završio pedagogiju? Pa da, ali nisam imao prosek jer sam malo zezao u srednjoj školi i tada je bilo uslov da bi polagao prijemni, morao sam da imam 4,6 prosek iz nekih predmeta koji su vezani za filozofski fakultet, a ja sam imao 4,3, jer sam srednju školu se malo zezao. Svirao sam, mislim, svirao za pare. Uglavnom, i nisam ja da mogu da upišem to, gde da se vraćam u Aleksandrovac? Kako, gde ćeš da se vratiš? I onda sam ja tu spremio sam jedno 15 dana i bilo je prijemni na Fakultetu za fizičku kulturu. Ja tamo, naravno, pa sam bio doba sportista, isplivao, istrčao 1500 metara, 100 metara, onda vežba na gredi, vežbe na parteru, gimnastika, plivanje, sve sam ja to lepo položio, pisao DIF, ali kakva sportika, fana, mili. I ja sam to sve zabatalio. Ali nikad nije kasno. Ali nije kasno ni sada postaneš fitness instruktor, obzirom kako izgledaš dobro, bolje jeste, nego ikada. Jeste, jeste. Ja izgledam dobro zato što uopšte ne vežbam, teretane me ne zanimaju, jedem u 3 noću,
Znači, da, nemam nikakve te zdrave aktivnosti, tako da, eto, ko hoće neki recept, onda poslušajte. Samo imam jedan stvar, ne jedem slatko i ne jedem hleb. I Žika mi je rekao da štedimo novac, on i ja, svako mislim na svoj džep. Ove, rekao je da štedimo novac jer će kad tad da izmisle pilulu za večnu mladost. Jeste, da se podmlađujemo, to će vrlo brzo da izmisle. Neće da bude jeftino. Neće. I onda morate da odvajate malo za te prilike. A do tada našu mladost održava naše lepo raspoloženje, dragi naši prijatelji. I vedar duh. U tome je tajna, da kažemo, naše mladosti i ove lepe energije. E sad ovako. Pesma se zove Slavija i sad će da vidite kako je izgledalo kad je Žika došao u Beograd da studira. Ajmo, momci, pali! Imam kad nemam gde, u ovom gradu za mene teško je. Kažu mi, dolaziš iz provincije, zbog toga me svaka cura obije. Neće cura svaka, neće šada šljaka, to bilo, dragi naši prijatelji, pre 40 godina. Neće cura svaka za ovakoga ludaka. Idem u bioskop, biram posljednji red, puštam mašti i suzama u nedogled. Pored mene si ti, devojka iz moga sna, al šta mi to vredi kad sam iz provincije ja. Nije lako biti dom u ovom gradu, zašto da ti i ja dajem lažnu nadu. Kupi moznu kartu, brže bolje kreni, ovde će i dušu snajdu ti u gradu. Izvolite, Gordana, bilo je sjajno, vidimo se na kraju emisije. A ja sam sigurna, Žiko, da Ljubu ne treba da ispraćam, nikako. Tako je, njemu će se pridružiti drugi član ove borbene jedinice Zvezde Granda, Miloš Brkić. Izvolite, druže, generale Miloše. Hvala, predsjedniče. Dva, pazite sad ovu borbenu jedinicu.
Momci, danas je Uskrs, je li tako? Treba bude malo veselo. Malo smo ovde zapali ovo ono Slavija kuku majku. Hajde vi mene da me razveselite i sve naše goste kući. Dragi naši prijatelji, slobodno povadite vi vaše naružanje. Kad to kažem, mislim na rakije, na pivo, na vino i sve ostalo meze. I ajmo na sto, jer će i ovo još malo trajati. Ova lepa noć da je produžimo. A ova dva momka se dogovaraju sa orkestrom. I evo vidim da su se već nešto dogovorili. Aplauz! Ajmo, momci, veselo! Dobre! Imate neku energiju u glasu, onako ste opušteni dok pevate. Svaka vam čast. Pa zadovoljstvo je pred vama pevati. Ja. Bravo, bravo. Svaka vam čast. Iako si baba roda, i zavodnik ženskog roda, a ja sam zavodnica, muški srca lomilica, i tebe ću baba roda. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. A ova dva momka se dogovaraju sa orkestrom i evo vidim da su se već nešto dogovorili. Aplauz! Ajmo, momci, veselo! Dobre! Sreli smo se u proleće rano, kad je cveće limanama cvalo. Najlepše sam ruže tebi poklanjao i svu ljubav od srca ti dao. Najlepše sam ruže tebi poklanjao i svu ljubav od srca ti dao. Ti si žena koju ludo volim i kojoj se moje srce nada, da ćeš opet sa promesem ranim u moj život doći iznenada. Ti si žena koju ludo volim i kojoj se moje srce nada, da ćeš opet sa promesem ranim u moj život doći iznenada. Zaboraviti nikad neću moći i jedno leto provedeno s tobom. Stisak ruke, suze očima, na rastanku kad reko smo s Bogom. Stisak ruke, suze očima, na rastanku kad reko smo s Bogom. Ti si žena koju ludo voli i kojoj se moje srce nada, da ćeš opet sa promećem rani u moj život doći iznenada. Ti si žena koju ludo voli i kojoj se moje srce nada, da ćeš opet sa promećem rani u moj život doći iznenada. Ajmo ljudi!
da se rodimo, čuda život živimo, uvek neke žurimo i redko se setimo osjećanja kajanog i srca zaspalog. Probudi se srce moje, ljubav dolazi, silno vreme izgubi smo, život prolazi. Probudi se srce moje, ljubav dolazi, silno vreme izgubi smo, život prolazi. Silno vreme izgubi smo, život prolazi. Uzimo sam uvek sve što je za mene, živeo sam živo i ljubio žene. Uzimo sam uvek sve što je za mene, živeo kožinka i ljubio žene. Srce moje dobro nisi stalo, svakoj sam te ženi davao pomalo. Neka, neka i nije mi žao, jednoj ženi daću sve što je ostalo. Srce moje dobro nisi stalo, svakoj sam te ženi davao pomalo. Neka, neka i nije mi žao, jednoj ženi daću sve što je ostalo. Srećo moja, da se zakunemo, da nećemo nikad, da se rastanemo, da nećemo nikad, da se rastanemo. Hajde srećo moja, zakuni se ti, da ćeš mene uvijek grliti, ljubiti. Hajde srećo moja, zaguri si ti, da će naša ljubav večno trajati. Ajde srećo moja, zaguri si ti, da ćeš mene uvek grliti, ljubiti. Ajde srećo moja, zaguri si ti, da će naša ljubav večno trajati. Petra, gdje ste radili? Bravo, momci! Dobar sam oma, mnoge me žele, a ja bi samo teme kraj sebe. A ja bi samo teme kraj sebe. Dok me gledaš prelepim očima, ja bi da ostanem, ja bi da ostanem sa tobom noćima. Bravo! Bravo! Bravo, momci! Jo, pa ja sam mislila da će biti još. Pa ja sam isto mislila su nas pretimo. Pa momci, šta ja vama da kažem? Vi, ne, posle ovoga, ja ne znam, hoćete imati dan slobodan? Mi već nemamo dan slobodan. Pa, a ne? Evo, dobro, oni koji znaju i koji vas zovu, Žile, znaju sad zašto je nemate slobodan. Ovo su pravi specijalci, zaista. Ali ove dve harmonike, to je pravo mitraljaškog nezda, brate. Tako je. Ali da ti gravimo, pucaju odande, znači... Ovo je bilo malo zagrevenje. Zamisli ovako, još jedno pola sata. Zamislio sam. To na svadbama. I babe ustaju, bre, i graju, ne može se smire, bre.
Dobro, nisu nam baš babe ciljna grupa, ali okej. Okay. Ajde, bro, vi ste oželjeni ljudi. Pa jesmo, volimo lepo da pogledamo sva. Pa ja, voliš ti. Pa da, znači, voli, gledaj. Znači, tako. A ja sam baba i bit ću po treći put. Znači, tako, diskriminacija. Mi smo rekli za malo mlađe i lepe. Ne, ne, ti si Ceco, za tebe se ne bunimo. Znači, kolega. Naravno, ja se šalim. Momci, kakva je energija, bravo, svaka čast za obojicu. Bravo, bravo, bravo. Bravo. I treba, ja se uvek nekako trudim, insistiram na tome da svi upoznaju tvoje duhovitost. Da, jeste. Ostane mi još jedan kandidat, hoćeš ti da najaviš i da to uradiš. Ajde, molim. Ide prilog, uživajte. Hristos Voskrese. Još jedan kandidat za večeras. Ženio sam se tri puta, imam tri ćerke iz tri braka. Najstarija ima 28 godina, srednja 22 i najmlađa sad će 8 godina u februaru sledeće godine. Prvo, veliko poštovanje. Mislim, kako si rekao, tri braka, tri ćerke. Da, to je moje... Bravo, majstore, duboko. Ceo život me prate lepe žene i dobre žene. I divna deca, naravno. I zanese to me potom, dobih volju za životom. Zaljubih se i ne žalim, opet neću da ostavim. Moj san je bio muzika i definitivno muzika. Kad rezimiram sve ove godine, definitivno muzika. Jer kad pravim retrospektivu života, ceo život je muzika. Gorane, men se dopada tvoje meko č na početku pjesme. Skinuo si tu čolu. Sticajem okolnosti, malo pre sam ti rekao, izvini da ti ne persiram. Tako mladi ljudi, vidi kako sam mladi. Tako mlađi ljudi, ja. Proveo sam jedan period života u Sarajevu, pa mi je ostalo to. Pa si ukapirao će. Skapirao sam, ja. Tu negde na dolac Malti, ti znaš. To je zeleno svjetlo za ovu Čugrad, kako, znaš. Tako je. Dobra vam noć, prijatelji. Dobra vam noć, dobro nam došli. Dobra vam noć. Već sa 18 godina, nepunih 19, krenuo u priču sa mojim sadašnjim kumom kroz folklor u jedan akustičarski orkestar, Beli Bagrem. Ja sam svirao gitaru i onda sam učio te, ono da se kaže, muzika od A do Š. Šta najviše volite da pevate? Zapravo čije pesme? Od kog izvođača? Šta vam je nekako najmilije srcu? Pa moj repertoar je veoma širok, tako da ne mogu sad tačno da se odlučim, ali... Dobro, svakako izbor za večeras je odličan. Od prilike ovako gradske te neke lepe pesme. Izbor za večeras je odličan. Starogradske i tako. I ljubav fotografija, da izgledi da se pocepa, godine joj i ništa ne mogu. Želim samo da pokažem svoje muzičko dostignuće do sadašnje. Eto, kroz nekih par pesama, ako budem uspeo da se plasiram dalje, da pokažem i da dokažem sam sebi da ja to mogu. Dobroveče svima. Veliki pozdrav za našu dragu publiku, za našu najveću zvezdu Cecu. Hvala lepo. Drago mi je. Naravno za Draganu i za sve vas. I Hristos Voskrese. Vaistinu Voskrese. Vaistinu. Najlepše. Moje ime Goran Milivojević, zvani Čupo. Eto, dolazim iz Gornjeg Milanovca. Nisam se predstavio. To je lepo čuti. Aha, ćeš ti, Mare? Ne. Dobroveče, Gorane, kako ste? Sve dobro? Hvala, najlepše, dobro. Evo, ja sam malo čitala vašu ovde, šta ste rekli. Vidim da pevate razne žanrove, tako da šta ćemo to čuti večeras od vas?
Pa odlučio sam se za našu legendu Marinka Rokvića. Svaka čast. I ovu pesmu posvećuje moje supruzi. Tri u jednoj. E pa dobro, posvećujem se suprugu. Izvolite. Hvala lepo. Sve su na svoj način lepe, sve ljubavi moje slete. Tačno znam šta sam na svakoj voleo. Ali kad podvučem crtu, sve sa tobom gube trku. Ti si ipak nešto sasvim posebno. Žena i sestra i drug, tri u jednoj, ma stvarno bih bio lud. Pa da pustim te tek tako, a nisam te našao lako. Tri u jednoj, s tobom mile nikako. Pa da pustim te tek tako, a nisam te našao lako. Ljubo, tvoja ocena. Za sada 5 minus. Ali mislim da će do kraja biti petica čista. Malo treba da mu da malo energije. Sve su bile Bogom dane i imale svoje mane. Ni na jednu čovek da se osloni. Ali ti si ptica retka, ona što se dugo čeka, blago onom kom te život pokloni. Supruga je srećna i ponosna, samo da čujemo sad kako je, da li je žiri srećan, ponosan, da li mi je drago, da ste lepo otpevali. Mare, izvoli. Ja sam htela da kažem nešto. A, izvoli, Ceca. Pošto su Mare i gospodin Goran Zemljaci, ja sam mislila da nije tu neka protekcija, Mare. Zasluženo, bravo, bravo, bravo. Hvala, Ceca. Naravno, ovo je bila moja šala. Bilo je jako lepo, topa da mi se kako pevate, čuje se iskustvo. Odmah da kažem to. Hvala. I videla sam kada je bila vaša najava da zaista imate širok repertoar i da vam lepo leže i pop pesme. Dugogodišnje iskustvo smo. Pa vidim ovde iz vaše neke biografije, ali u svakom slučaju bravo i čestitam za večeras. Hvala. Bravo, Milice. Šta da kažem, čuje se da imate iskustvo stvarno i tako imate neku energiju u glasu i onako ste opušteni dok pevate. Svaka vam čast. Pa zadovoljstvo je pred vama pevati. Ja. Bravo, svaka bravo. Svaka vam čast. Mare. Supruga je ponosna. Ponosan je Gornji Milanovac, to sam siguran. Ja sam ponosan što sam iz Gornji Milanovca po ocu. Da, da, da. Ali definitivno Goran je tri u jednom, tako da adekvatan si partner za svoju suprugu, ako si nju pronašao u ovoj pesmi. Ja se izvinjam. Samo mogu da iskoristim priliku da pozdravim neke drage ljude iz Gornjeg Milanovca. Apsolutno. Društvo iz Cafe Islanda i mog frizera i Butik Gentleman i Twins. Hvala puno. Bravo, bravo. Bravo, još šta?
Nego. Gorane, e sad će tebi da se pridruži naša draga Milica Miličice. Ajmo na scenu. Može. Jedan se sprema. Jedna interesantna pesma. Malo pa je bilo tri u jednoj, a sad izgleda da mu se omaklo. I to je pesma koju je pevao Aca Lukas i Ivana. Dobro večer. Se lako omaklo se nekom, kaže, omaklo mi se. E sad će da vidimo šta se desilo u toj pesmi. Orkestar, pali! Sam bio karakter za neke povune stvari. Živeo brzo, žestoko, jer prazno srce se kvari. Nisam ni slutio da ću te noći pasti lako. Bilo je tako da se omaklo, omaklo mi se. Biće meni tugo, svašta bio sam. Aha, sad mnogo mi se gazi nego malo pre, sad je mnogo bolje. Da, da, opustio se. To je to, možda imao tremu prvu pesmu. Moguće, vidi. Ili se to što... Ili ne znam, Milica peva s tim. Pa ja bi dobio gaz, ja bi dobio... Srce je bilo pod ključem, dok nije došlo do tebe. I nedostižna sam bila, držala uvek do sebe. Nisam ni slutila da ću te noći pasti lako. Bilo je tako, baš se omaklo, omaklo mi se. Biće me dotuklo, svašta pila sam, videla sve duplo. Omaklo mi se, došlo do kratkog spoja. Nisam znala da je ljubav bolest moja, omaklo mi se. I neka se omaklo! Bravo, čestitam, Gorane! Izvolite, pridružite se svojim kolegama. E, ali reci Goranu, Gorane, bravo, sjajno. Bio si bolji u ovoj drugoj pesmi. Bar nekako mi lepša energija bila od tebe. Veruj mi. Hvala ti. Ostavi kod Dragane mikrofon, molim te. Da, da, e, kod mene dakle, mikrofon. A ti, Gabriela. A ja Gabrielu zovem. I skači na binu. Jel, ja sad imam dilemu. Je li bolje kad se omaklo ili kad je promaklo? Ne, ne, bolje kad ti se omakne. Bolje, dobro. Ne znam kad se više kaje čovjek. Pa vidi kad ti... Kad promakne. Kad promakne. Onda... Kad se omakne, neka. Je, šta, neka desilo se. Pa dešava se, je li tako? Slažem. Taknuto, omaknuto. E... Pa nije se baba kajala što jeste, da, nego što nije. Da, to sam ja čuo, da. Vidi kako se smeje ovo moje djeljenje ovamo. Šta znaju deca, pusti to, ajde. Čekaj nešto, Bjanka, kaži. Čekaj da vidimo, imamo jednu mudrost. Dok se dogovori oni tamo. Bjanka mi daje, ajde Bjanka, kaži dušo. Po Napoleonu, svaka ljubav stara, nova potiskuje staru. Tako da nije bitno da li je omaklo ili promaklo. Bože, kako duboko umno si to rekla. Znaš kako, setila se Napoleona kad je vidjela tvoj sako, znaš? E, to jest. E, a skoro sam i gledao taj film, ovaj novi, snimljen je... E, nisam gledao taj film. O, moram da gledaš, Mare. Hoću. E, grda Napoleon, da viš ti kak' je on slučaj imao. I, o, moram da gledam film. Idi. Devojke, jesmo se dogovorili? Jesmo. Jesmo. Ajmo na scenu, ajmo orkestar, da vidimo šta su spremile ove dve lepe dame. Vidi kako izgledaju Belka i Strelka. Pogledajmo. Ajmo, dragi naši gledalci, još malo pa ne stalo. Imamo još malo do kraja emisije. I da na današnji dan da uživamo za sve pare. Ajmo da vidimo šta su spremile devojke. Orkestar. Luda po tebe.
će step sve razdeleni, no pa sam luda zbog te. Na prazno znaju struk i zlizam veče, na gobik, na nešto sve mi preči. Celo vam nego, ala viš do tebe, zatvoreni za mig oči. Luda po tebe, što si ostara, gori da brka živa. Prolaze divni dani u tišini, a ti treperiš negde u daljini. Ko sjena zvezda hlada i daleka, još si mi preka potreba. Bez dugo slušam neke prazne priče i sve mi laži, baš na tebe liče. Ruku na srce, razloga je malo, da bi se s tobom ostalo. Luda za tobom, što se to može, kad još te čuva. Smo tebe i na kraj sveta. Luda za tobom, što se to može, kad još te čuvam ispod kože. Luda za tobom, a tebe briga, tebi je ljubav samo igra. Ajmo, ajmo. Za život, ajmo. Jeste. Srce hoće promene, ne računaj na mene. Duša više ne vene, ne računaj na mene. Drugo nek te ožene i dok nek te spomene. Zemlja nek se okrene, ne računaj na mene. Želim, ali ću pristati s drugom da te delim. Nikada, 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 nikada.
pesma. Baba Roga, Čećina pesma isto. Čekaj, je li Baba Roga neka baba koja ima rogove? Šta znači ta ime? A to je, plaši decu. To je u stvari baba. Tako je. Koja ima neke rogove, grbao. Pa, valjda. Prava si napas, ne daš mi mira, svuda me pratiš, što me nervira. Kad hoću ljubav, hoću da patiš, za mnoge grehe je to da platiš. Ja hoću ljubav, hoću da patiš, za mnoge grehe je to da platiš. Igrajmo za to, igrajmo ljubavnu igru zajedno, iako si baba roda i zavodnik ženskog roda, a ja sam zavodnica muški srca. Jel ima deda roga? Ima. Bravo, nema, bravo. Samo baba rogova ima. Pa evo, tu je deda roga, baba roga. Baba roga, bravo. Ne, devojke, bile ste sjajne. Evo, male, molim. Ja bravo, sam mislila da Ceca kaže nešto. Ajde, Ceco, vi ste to gledali iz drugog ugla. Ja odavde ovako. A vratile su me potpuno na moj neki početak estradni i baš sam uživala i pričam s Maretom kako evociramo... uspomene iz mladosti. Vi ste bile devojke nesjajne. Blistale ste večeras. Tako i devojka koja je back vokal večeras i ona je blistala. Sarice, bravo, znači lepotice, bravo. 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 Milice, izvoli. Gabriela, izvoli. A mi smo čuli i videli sve kandidate za večeras. Jesmo. Jeste. Ali ja imam zadatak, sam dobio. Dobro. Dakle, od čelnika Grand Produkcije, od našeg direktora, gospodina Šljivića. I s obzirom da Grand Produkcija slavi 25 godina i... Da. I Grand Televizija 10 godina. Jeste, 10 godina Grand Televizije. I ja sam evo dobio lep zadatak da pozdravim neke ljude i da im dodelim evo ovako ove zlatne plakete, kao jedan sećanje i doprinos. I prvo moram da pozdravim meni omiljenu televiziju Prvu. Pozdravljam i Srđana, mog prijatelja, vlasnika i sve te ljude dobro koji se trude. Da i nama bude udobno na tom kanalu i bravo za televiziju Prvu. Onda, to ću ja da mu odnesem lično. E, sad imamo dalje. E, sad će da imamo ako. Ko će salet? Baba Roga, dođe vamo. Da, da. Dođe. Evo ovako. Sljedeća plaketa ide na ovaj dan Saši Miloševiću Maretu. Opa. Molim, evo tebi će Mare da uruči. Neće Mare da uruči ništa. Ne bre, nećeš ti, nego će ona tebi da uruči. Evo, Gabriela Pejče, molim jedan aplauz za Mareta. A, pa stvarno ste me iznenadili sad. Hvala. Bravo, bravo, Mare, evo to. Opa, zlatna plaketa. Za jedan, zlatna plaketa. Odlično. A do godine zlatan sat. Tako je, Samo da uđu u zapisnik, onako da spomenem. Gabriela, dušo, dok si pri šutu, odnećeš ovu plaketu šefu orkestra Joci. Saviću, molim te, orkestru nikad nije kasno. Izvoli, slobodno može se poljubite. Bravo, ja samo da napomenem da je ovo u ovoj tako godini je jubileja, svi saradnici i svi oni koji su bili... Gabriela, kad si već pri šutu... Izvini, Dagana. Ništa, ništa. Nisam te čuo, šta si rekla? Ne, nego samo sam htela da kažem našim gledaocima da je ovo godina jubileja i da će u svim emisijama, kao što je bilo i u Zvezdama Granda, jel tako, gde su uručene plakete svima onima koji su dali doprinos i učestvovali u osnivanju i razvoju Grand Produkcije i Grand Televizije. Evo jedna u to ime i Ljubi Peručici ovde. Gabriela da ti uruči. Ne, ja, ne, ne. Evo Gabriela, uručimo Gabriela, slobodno. Bravo. Saro, dođi dušo, dođi Sarita. Ajmo, skači, brza igra. Dakle, ovako,
Budi i ti tu, vidi kako to lepo kad se dodeljuju nagrade, tu lepe devojke mora da stoje. Sedi tu i namrdaj. Idemo dalje. Čekaj, ne, ne. Milici Jokić će ovu nagradu, evo, Milice, dobila si i plaketu, sat nema. Polako, nisi tek počela. Znači, Milica Jokić, to će tebi Nemanja da uruči. Nemanja, evo ga, Nemanja, naš dragi, uručuje plaketu Milici Jokić. Saro, Dušo, Sarita, da uručiš ovu plaketu Milošu Brkiću. Aplauz, molim, ustani Brkiću. Bravo, poljubite slobodno. Pa kad se uručuje plaketa, mora se ljubite. Vidi, ko vas uruči. Polako imamo. Specijalnu nagradu, to će Sara doruči. Molim mog prvog asistenta, producenta Ivana, Ivan Vukićević, moj dragi Ivke, da izađe na binu. Ivke, kao da ti ja uručujem, Saro, molim te, ali ja tebi moram da... Moram, Ivke, moj, dobri. Evo ovako, kreni se, te vidi narod. Dakle, da znate, Ivke je moj, da kažem, asistent glavni... u ovoj emisiji i on komunicira u moje ime, on je ono što se kaže PDŽ, to znači prvi do Žike. Bravo, Ivke, evo, od prve godine sa mnom. Bravo, majstore. Ovo ti je u ime Gram produkcije, a ja ću tebi da dam u moje ime specijalan poklon, specijalna nagrada. Za, kaže ovako, Žikinom odeljenju nikad nije kasno. Devojke, ako ja sad priđem da uručim ovo, vi će izginete, tu će se pobijeti. Ovako ćemo se dogovorimo. Nagrada ostaje kod mene, a onda tu povremeno lepo se napravite po spisku, a dođete lepo, možda dođete kad popijete kafu, pipnete nagradu, malo idete kući, na primjer. A na čuvanju je kod mene... Ne, ja mislim da je pošteno da im se da, da se slikaju sve koje žele sa svojom nagradom. Svaka pojedinačno je zaslužila. I još imam jednu ideju. Znate kako, možda je još bolje. Pošto ja vama već godinama obećavam tu čuvenu ekskurziju. Jeste. Dakle, ovako. Ja ću ovo da čuvam do ekskurzije. I onda kad uđemo u autobus, ja ću da ponesem. I onda ćemo da igramo malo masne fote. I onako ja se najbolje pokaže, ona će da dobije nagradu. Je li to pošteno? Jeste. Cece, si gledala ti masne fota kad si bila devojčica? Samo je ljuti se čoveč. Naravno da ja sam, da. Ja sam. Jeste, i ova moderna omladina, mislim, da kažem, ove nove generacije, oni ne znaju šta su masne fote. Ne znaju oni. Pa dobro, oni su... Od njima i ne treba. Oni žive u nekom savremenom vremenu, digitalnom vremenu, mi smo se družili na drugačiji način. I više smo se družili. Oni se sad fotkaju sa fotama, oni fotkaju se, a mi smo nekad morali da igramo masne fote. Tako je, tako je, Žiks. Ali dobro, devojke, vi niste zaboravili kako se igraju masne fote, niste, dobro. Odeljenje, dogovorili smo se u vezi ove plakete. U vezi fota, u vezi fota ste se dogovorili. Podelili smo, dragi naši gledalci, evo, zlatne plakete i zahvalnice Gram produkcije ljudima. Hvala, hvala još jednom, zaista. Eto, bravo, i mi se zahvaljujemo, a sada... Sada ćemo pogledati sve šta smo čuli večeras i videli. Žiri će za to vreme da odluči koje su to dva kandidata koje idu direktno u polufinale. Zanela me svetla velikog grada, pošao sam neku ko ptica bez jata, kad sam došao tebe da odvede. Crno i belo je sve, jedna istina i jedna.
Nebojšu, Ivanu, Nedima, Gordanu i Gorana. Dvoje vas, vas dve ili vas dvojica, direktno idete u polufinale i sada ćemo čuti odluku žirije. Ko čita? Milica, izvoli. Broj dva, Ivana Đorđević. Ivana Đorđević, bravo, čestitam. I broj pet, Goran Milivojević Čupo. Goran Milivojević Čupo. Čestitamo, bravo. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno.